Šta je najteže naučiti na svetu? Da li je to liznuti lakat ili je to možda backflip? Danas krećemo od najlakših stvari, a na kraju ćemo vidjeti šta je najteža na svetu. Prva i najlakša stvar je kuvanje omleta i čak 75% ljudi zna ovo da uradi. To izgleda ovako i ja sam siguran da dosta vas koji ovo gledaju znaju ovo da urade. Također, za svaku stvar koju znate da uradite, dobijete jedan poen. I kao što vidite, ja sam dobio svoj prvi. Evo za dokaz, ovo je slika mog omleta. Ja sam ga sad napravio i pravim ga svako jutro. A ovo što vidite po njemu, to je oregano, jer volim da ima ukus na picu. Gledajte svi do kraja jer me zanima koliko ćete vi imati poena i šta sve znate da uradite. Sljedeća stvar je magični trik i to zna da uradi čak 70% ljudi. Nažalost, ja nisam na ovoj listi i nemam svoj poen za ovo, a ovaj lik je pokazao kako je najlakše da pokažete trik, a to je ovo sa čačkalicom da nestane. Ste vidjeli, lik je dunuo i nestalo je i čak može da vrati nazad. Samo vrati ovdje i to je to. Pokazao je trik. Jedino što vam treba jeste ovdje da stavite selotejp, kao što je Tony ovdje stavio na palcu selotejp iza i samo zalepite čačkalicu ovdje. Tako da kad dunete, vratite nazad prst i to je to. Sad svi možete da dobijete poen ako zapravo ovo uradite. Ja nemam selotejp, tako da nažalost ostajem na svom jednom poenu za sad. Treća stvar je šah. 68% ljudi zna da igra šah. A to je još jedan moj poen. Sad imam dva ljudi zato što znam da igra šah. Ovaj lik ovde je bukvalno naučio u jednom videu od 30 sekundi kako igrati šah. Ja nisam neki ekspert, ali dobijam svoj poen zato što znam. Tako da možete da mi izazovete ako mi ne verujete. Pitam se koliko za sad vi imate poena. Možda neko ima sva tri. Četvrta stvar je drugi jezik. Čak 43% ljudi na svetu zna da priča dva jezika. I ja dobijam svoj poen, zato što znam da pričam perfektno engleski. Oh my god, ovo je najduža reč na engleskom. Kako je ovdje pročitam pneumola la ultra mix... Okej, znam sve osim ove reči, ljudi, verujte mi. Sad idemo sve teže i teže, sljedeća stvar je origami. I samo 42% ljudi na svetu zna da napravi origami od papira. A ovaj lik je ekspert, pogledajte šta je on napravio. Znači, ne morate da radite ovo da biste dobili poen. Wow, kako ovo cool izgleda. Ja nisam dobio poen ovdje, ljudi, ja ne znam da pravim origami. Pogledajte tek ovog, on je ladno naučio da pravi čovjeka od papira. Kako moguće, gleda ovo usta i nos perfektno izgleda. A sad imam poklon za vas. Svi koji u ovom momentu ostavite like, dobijete jedan bonus poen. Pitam se, hoćete me pobediti? Ja za sad imam ovoliko poena. 40% ljudi na svetu može da beatboxuje. To je kada možete ustima da pravite muziku i to zvuči ovako. Ja to ne znam. Ako vi možete ovo, dobijete poen. Ja opet, nažalost, ne. Nadam se da se neću zaglaviti na ovaj broj poena i da ću dobiti još. Jer je sljedeća stvar, samo 38% ljudi može. A to je seckanje luka na kockice. E sad, pokazat ću vam tačno kako. I nemojte varati. Da li znate ovako da iseckate luk? Ljudi, ja ću odmah reći ne znam. Ovaj lik je pokazao tačno kako se to radi. Cijela poenta je da ga prvo oljuštite, očigledno. Ali druga stvar je jako bitna. Treba da napravite ovako linijice svuda po njemu i da ovako izgleda. I onda sve to da presečete ovako sa strane. Ljudi, ja ovo stvar ne znam, neću da vas slažem, pojma nemam. Evo vidite kako to izgleda. I onda se na kraju stvore kockice od luka. Aplauz za vas ako ovo znate, ljudi. Ja sam noob za kuvanje, tako da, kao što vidite, opet nisam dobio poen. Kad ću ja dobiti poen više? A samo 35% ljudi može da piše prelepo. Što znači da imaju jako lep rukopis. Ja mislim da sam ja na toj listi. Pogledajte kako ova devojka piše. Znači, meni je eksplodirao mozak kada sam ovo video. Znači, ja ne pišem baš toliko perfektno i što najče piše brzo, a lepo. Ja dobijam poen ovde zato što stvarno mogu ja lepo da pišem, a sam spor. Ali niko nije rekao da si spor ili brz, tako da ako možete vi ne bi to dali sporo ili brzo, dobijate poen. Samo 30% ljudi zna da čuva svoje pare. Ostali ih sve potroše. Ona je čuvala kusure i pogledajte koliko je para sačuvala. Ja ne mogu da verujem, svaka je čast. Sačuvala je $5000. Wow. Ako vi znate da čuvate pare, dobijate poen. Ja sam ga dobio sad, kao što vidite, imam ovoliko poena. Ona ih čak klasifikuje, vidite ovdje koliko ima novčanica, gde je šta, i ovo je čuvala godinama i zaradila $5000. Tako ljudi, čuvajte svoje pare i onda možete da kupite najjači sok ili ubedljivo najbolji radac koji je sada na Rockfam Shopu, ali posle ću vam pokazati više. Samo 28% ljudi može da razbije jaje jednom rukom. Šta kažete, da li ja to da probam? Ovaj lik je tačno pokazao kako to da se uradi, snimio je ceo tutorial, znači poenta da lupite odavde i onda ovako nekako da otvorite jednom rukom. Sad ćemo da vidimo da li ja to mogu. A stanite, pre toga, pozdravljam vas da je izašao novi Rockfam ranac zajedno sa celim kompletom koji je sada na Rockfam Shopu. Sada kada odete tamo, možete konačno poručiti rančeve, jer bez njih ne možete početi novu školsku godinu. Realno, najbolji ranac ikad. Meni se sviđa samo zato što su moje omiljene boje na njemu i zbog svih Rockfam detalja okolo. Puh, da li ću dobiti jedan poen, sada ćemo da imamo. Znači, i ovo jaje, i ovo činiju i treba jednom rukom da ga nekako raspijem. Okej. Ljudi, poželite mi sreću. Treba da ga lupite malo o sto i onda jednom šakom... Izgledat ću.
Alo, uspio sam! Yes! Evo ga, ja je ovde. Alo, ne mogu da verujem da znam ovo. Perfektno sam na dva dela razbio, tako da sam dobio jedan poen. Samo 22% ljudi zna da meša karte. Samo, ovo je izgleda teška stvar, ljudi. Ja sam mislio da svi znaju da mešaju karte. Ja sam, kao što vidite, dobio poen. E, pazi sad, ne znam kao ovaj lik. Znači, on ga perfektno radi. Znači, on može i ovako, bam, sve. Ja to ne mogu, priznajem. Ali, onako najobičnije, to mogu. Ali šta može lik? Wow, ovo izgleda iskreno jako cool. Nebitno je kako, da li možete ovako zanimljivo ili najobičnije kao ja, dobijete poena ako znate, ali nemojte varati. Gledajte do kraja i hoće da vidim ko će imati najviše poena. Sad ide sve teže i teže, samo 20% ljudi zna da zviždi sa svojim prstima. Nažalost, ja ne znam i imam 0 poena, ali čekajte, možda se to promeni. Našao sam tutorial, ovaj link je pokazao tačno kako se zviždi prstima. Poenta je da stavite vaše prste ovako, ovako ruke, ček sad ćemo da probamo. E, ispod jezika, okej. Okej, ne znam. Očigledno ne znam. Znači, ovaj lik je pokazao kako, ali kao što vidite, ja sam probao i nisam uspeo, tako da 0 poena za mene. Probajte vi kao on. Treba da stavite ovako prste ispod jezika i da duvate, ali ne ide. Samo 15% ljudi zna da skija. Wow, ovo je prelep kadar ljudi, ali ja, nažalost, ne znam da skijam. Nikad u životu nisam bio na skijanje. I iskreno bih voleo da naučim. Pogled kako ovo lepo izgleda, čoveče. Ako ima neko od vas ko je ekspert i želi da me nauči, javite mi se, jer mi je jedan cilj ove godine da naučim da skijam. A samo 13% ljudi na svetu zna da provali kroz zaključena vrata. I ova devojka je bukvalno snimila tutorial kako da uradiš. Čekaj, ali ona stvarno pokazala kako da postaneš lopom. Znači, treba vam ova neka čudna stvarčica koja izgleda kao nešto, kao neki fake ključ, vidite. I onda imate neke dve stvari koje pomerate gore-dole. I treba da pogodite tačno gde se nalazi ono mesto gde možete da okrenete ključ. Ljudi, ja ću vam reći iskreno, nikad nisam pokušao da budem lopov, ali njoj je trebalo upravo 5 sekundi da otvori ova vrata koja su bila zaključena bez ključa. Iskreno, svaka joj čast. A samo 10% ljudi zna da uradi špagu. Ova devojka će izgleda samo ovako da se iskliže i da napravi špagu. Ja ne znam kako ovo može. Znači, mene već boli ovde između. Aha, kako je ne bole butine od ovoga, gledaj. Lagano se spustila. Ljudi, iskreno, svaka čast. Ako vi znate ovo, uvek sam se divio ljudima koji to mogu. Jer svaki put kad sam probao, kao da hoću da pokidam noge, sam osjećao najgoru bol. Tako da, opet nisam dobio ni jedan poen. Rekao sam, sad ide sve teže i teže i sve manje ljudi može. Samo 4,3% ljudi zna da se penje preko kamenja. I to izgleda ovako. Ljudi, pogledajte njegovu brzinu, šta je ovo, kao da hoda. Ovaj lik se brže penje nego što ja trčim, evo sad bez zezanja. Ovo je još jedna stvar koju sam htio da probam ove godine, jer nikad nisam u životu bio na ovom zidu gde kao idete kamenčić i penjete se. Evo, čak i ovaj lik snimio tutorial kako da hvatate ovo i siguran sam da dosta vas koji gledate ovo možda trenirate penjanje, ne znam, ali ako znate, dobijate poen. A još manje, 4% ljudi zna da uradi backflip. I to logično izgleda ovako, ako ne znate šta je backflip, skok unazad. Nemam pojma ovo da uradim, ljudi, iako sam pokušavao, jednostavno se plašim da se bacim unazad. Imam osjećaj kao da će polomiti vrat i moj mozak mi ne dozvoljava. Sljedeće, 3% ljudi zna da svira gitaru. Yes, konačno poen, konačno. Ja znam da sviram i to sam prvo radio pre snimanja za YouTube. Ako vi kao ova devojka i ja znate da svirate gitaru, dobijete poen, ljudi. A samo 2% ljudi može da uradi ljudsku zastavu. Ljudi, približavamo se na 0%. Ako možete da uradite ovo što i ova devojka, imate poen. Ja logično ne mogu, pogledajte njena leđa i ruke. Ja mislim da ova devojka jača od mene, sad bez zezanje, sigurno je jača od mene 100%. Ovdje imamo i lika koji... Ne, on ne može. Ja se njemu svema, ni ja ne mogu. Samo 1,5% ljudi zna da svira klavir, tako malo. Ljudi, ako vi znate da svirate klavir, dobijate jedan poen i deo ste 1% ljudi. Kako je cool biti deo 1,5% ljudi. A samo 1,2% ljudi zna da driftuje automobil. Ako ne znate šta je to, to je ovo. Da klizite autom zadnjim delom i izgleda jako cool. A ne, kako se nije zakucao? Ja sam bio ubeđen da će se zakucati, jel svakamo čast? Ja nisam dobio poen. I dolazimo na 1%. Samo toliko ljudi može da piše sa dve ruke u isto vreme. To je nemoguće. A ako mi ne verujete, evo pogledajte, ovaj lik može. On je i desnoruk i levoruk u isto vreme. Iskreno, svaka čast, ali ja ovo nisam ni probao. To jest, mislim da sam probao više puta. Može i unazad da piše. What? Znači, s obe ruke piše i unapred i unazad. Šta? Ja ne mogu da gledam ovo kako... Kako? Vidi, vi probajte ovo, ljudi, i možda dobijete poen. Ja očigledno nisam. Samo 0,2% ljudi može da crta ustima. Ova devojka, nažalost, ne može da koristi ruke, ali je naučila kako da koristi svoje usta. I kao što vidite, ona drži najobičniju četkicu za crtanje ustima. Čak ima i neki deo. Gle, ovo šta je sve nacrtala. Ne, ona ovo prodaje. Jel ti mene zezaš, svaka joj čast. Ja nisam uopšte nikad
video da ovo neko može, ali ono je deo 0,2% ljudi, znači to je skoro niko. I najteža stvar za danas, 0,01% ljudi zna da prepitomi tigra. Ja mislim da ovaj poen niko danas od nas neće dobiti. Ljudi, ovako to izgleda kada prepitomite malog tigrića. Pogledajte samo kako je sladak, ja bukvalno ne verujem. Kako ga prepitomiš, daj mi neki tutorial, hoću da naučim ovo. I ovo je najteža stvar za danas. Ako želite još ovakvih videa, svi zauzmite like i kliknite gore na sledeći video.